Hat se rekao sa meni ovde. Ja. Govori, Zorica, bi mogla još ostaje jedno 7 dana, 8. Ma ja ću, Zorica. Ko kaže? Zorica. Zorica, da ostaneš 7 dana. A. Odakle, žvalat ćete, svi žvalke neke, niko ne mogu. Ja, jesam primijetila. Ti još, šta, još malo pa će kafu izvati tada. Pa će izvati kafu i volite. Ne, izvade, meni su našli, a šta ja sam... Tebi su našli kafu, ja? Ne. Žvala. Čekaj da donesem moju kafu, mu nemoj nje. Da, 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 ajde, Bogari, nastaj mi sliku, zabodi mi sliku. Dobre, vidim, vidim, vidim. Sutra ću ko brata ti da poveza u kuće. Joj. Koji napad? Pa, pa, kada sam ja Bogu skrivila? Tamo svi ste sebi. Meni našao da prodaje muda za bubrige. A kurva, odmah me skurila tamo. Digni se malo da te vidim. Kaš me gledati jebote život. Čekaj da donesem kafu. Ajme, ne, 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 dolazi više. Čekaj da donesem kafu. Jao. O, jao. Šta je Gogo? Ništa. Ladno. Ladno. Sve pet. Sve pet. Šta?